Ruska genijalnost, minobatač 2B9 Vasilek na gusenično transportno vozilo MTLB. Odlučili smo se da na traktor MTLB stavimo minobacač, jer povećava pokretljivost i smanjuje vreme reakcije. Opšti koncept nomadskih minobacača je široko rasprostranjen i nismo otišli daleko od ove teme. Došli smo na ideju da naš minobacač 2B9 Vasilek stavimo na MTLB. Smanjuje vreme dolaska, radimo na ciljevima, dobijemo komandu, dobijemo metu, krećemo na vatreni položaj, kaže stariji topnik sa pozitivnim znakom TOKHA. Zbog činjenice da je minobacač postavljen na traktor, mi sami možemo da izaberemo mesto gde nam je zgodno da ustanemo i okrenemo se, uradimo sve svoje uređaje, brzo gađamo, pogodimo mete i odemo, rekao je vojnik. MTLB je gusenično transportno vozilo koje je malo poznato, ali izuzetno rasprostranjeno u arsenalima zemalja bivše sovjetske orbite. Odlikuje se niskom i neuhvatljivom strukturom, odličnim kvalitetom kretanja van puta, a pre svega na snegu i vodi. Među vojnicima ga zovu traktor.